Sind wir noch bei Dorschen? Das ist direkt. Es sind direkt an der Dorschen. Aha. Dođi. Evo je Bekica ovde. Evo je. Uj, hajde da vidiš. Je li to naša Bekica? Da. Pa ti seka tvoja. Kaži ćemo Bekice. Da. Ćeš da je vidiš kakva je? Da. Da vidiš, Miko? E šta si je dao? Vidi, maše ti. Kaži zdravo, Seko. Zdravo. Badam, bako. Zdravo. Evo, daj Bekice. Šta si ti je zadao Bekice? Pa znaš, ko ti je to doneo? To ti je Bekica donela iz porodilišta. A ti šta si donao Bekici? Daj joj. Mama, vidi kako. Vidi kako je mala. Evo ti. Evo Lukica. Za koga je to, Mili? Je kupio Bekici. Za Bekicu, hoćeš da daš Bekici? Vidi, sliče kako je mala. Kaži, liči na tebe. Pa i ona je tebi kupila poklončiće, znaš, donela ti je. Vidi, donela. Pusti tu da skinemo. Pusti joj ovde. Šta za Bekici? A to si ti donela Bekici. Ha? Da, to sam ja išla da kupim sa bakom i da je komna i Bekici. Mala Seka tvoja umješa. Nema ništa u stomaku. Rodila se Bekica. Rodila se Bekica. Nije mama, došla mama iz bolnice, rekao mi tata. Zvečkicu. A da ljubiš majko? Mišu moj. Zdravo dušo, mamina. Maja Bekica. Da. Jesi dobro, Seka? Ma dobro, ti si došao kući, srećo. Pak si se vozio s bakom. Vidiš, došla ti Bekica. Nema ništa u stomaku. Nema više Bekice u stomaku. Izašla Bekica? Došla kod Ugija? Ima i druga Bekica u stomaku. Nema! Mam je malo veliki stomak, a će to da prođe, znaš? Mama! Hoćeš da vidiš šta ti je Bekica donela? Da. Hoćeš? Hoćeš da otvoriš? Hoću. Ajde! Evo formula. Formula neka. A možeš da pocepaš sam? Ne mogu. Ne možeš, hoćeš da ti pomogne, mama? Hm? Vidi kako je. E, šta je to? Neki space shuttle. Neki space shuttle? Sve on zna. Ti voliš to? Možemo ovdje na njenu da se kaže. Može ti. Hoće da dam to, Bekice. Da daš, kaže izvoli, Bekice. Bekice, izvoli. Ja, hoćemo da je otvorimo, pa posle da je damo bebicu. I ovo otvorimo na bebicu. I to da otvorimo, vaš, sreća. Vaš. Mazim bebicu. Maziš je. Vidiš mama kako... je tu. Mama je mala, pa je legla u korpicu. A ko je pozdravio mamu? Je li ja. Goca reka da pozdravim mamu? Da, da. Jesi išla u školi, sreća? Evo, ovo je bakica kupila. Jao, hvala, bako. Da ima svoje, nije bilo roze ništa. Pardon, čekaj, pa, moramo da je otvorimo, sreća. Moramo da operemo. Da otvorimo iz kutije. Onda će morati da se navikne malo grublji pristup. Ajde da vidimo šta ti je to Bekica donela. Šta je to? Ugi, šta ti je to? Neka letilica. Da ti to voliš? Neki jauki. Jel pogodila Bekica šta voli njen brata? Ima i neki jauki. Šta je jauki? To ću da li... Ugi, ajde da peremo rukice. Da skinemo cipelice? Znaš, moramo ovaj kod Bekice sa čistim rukicama. Ajde, Bekice. Bekica tvoja. Bekica, vidi kako je mala, srećo. Vidiš? Ne može da ustane, sreća crna, ume da se šeta. E, ajde da peremo rukice. Ugi. Ne smije se kod Bekice dok se ne operu rukice. Ugi. Ej, pa ko ti je došao kući? Ha? Jer... Mama i tata i Bekice. Si? A gde si spavao, sinoć? Išao u Bekice.
Jeste, izašla je iz maminog stomaka i iz bolnice. Ej, gde si spavao sinoć? Gde si ti bio, jeli Duško? Spavao sam u školi. Sad si spavao u školi, a juče s kim si spavao uveče kad je pao mrak? Gde si ti spavao? Čekaj da ubacimo i ono. Jel si spavao kod dade? Kod dade. I kod bake i deke? Kod bake i deke i dade. A kako si vas? Je bilo lepo? Te dobro? Da. Je bilo lepo, srećo? Dekica tvoja. Lili, kako ćemo da je zovemo, sine? Bekica. Bekica, dobro. E, ne, dobro, ne, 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 moramo da je srećo, moramo da operemo prvo. Moramo da je otvorimo, ona ne ume da otvori, znaš.